Da samo malo popravim vremenu pritiska i ono što je sastavljeno. Naravno, još jedan politički mit je, a, dakle, mi, to nije samo ispoljeno, to je ono da u svim igricama imate bar jednog karaktera koji se vrti u deru. To je loše iz mnogih razloga i sad ću da pokažem najbanalniju stvar koja može da se desi u toj situaciji. Daj mi lango. Ja nisam praktično ni krenuo svoj napad, on će samo da stoji. Ne, ne, samo mi ostavim u langor. Ja odavde imam svoj napad. Ups. Ok, ajde recimo sam malo pametniji. Blokiraj. Ok, aha, sad ne može da mi bode. Ups. Mislim da to nisu dobre situacije. Kada ja mogu da se vrtim? Brani se nikde. Da bih pobegao, a ne da bih skraćivao distancu, nego da bih je povećavao. Zašto? Ja sam ovdje završio. Meni je noga i prosto težište mi je okrenuto na ovu stranu, ja tu gledam. Na koju stranu mi putuje mač? Na ovu stranu. Ja inerciju svog tela nastavljam da idem na tu stranu. Ovdje nemam dovoljno mesta da se okrenem još jednom, ali shvatite suštinu. I mogu se da vam pokažem primer toga, da kažem, u razmeni. Gde je ovdje nakon Ako mi slušamo imamo vrlo, vrlo dinamično kretanje van distanci. Isti kao ponovno, obratite pažnju na levog borca koji nakon što je pogođen, pokušava da zamahne i da zada pogodak, ali ne uspeo baš zato što se desni borac kreće van distance. I to je ono što smo pričali, da ja želim na prvom mestu da ostavim bezbedan, da ne želim da dozvolim protivniku da me pobedi. Ja ga pogađam, bežim van distance i nekim je tu zapravo kružno kretanje, ono što je vrlo, vrlo zgodno. Već smo pričali naravno o hard soft pressure-u, ja bih da pokažem još par primjera koji se redko kad vidi u filmovima, i to je ono što sam ti pitao pre početka prezentacije, gde znamo već jak i slab deo mača. Ja naravno mogu da blokiram svojim jakim delom mača da bi bio siguran u bloku. Šta se dobija ako ja blokiram svojim slabim delom mača? Pritisak, puštam, napadam. Da li ovo može da se nadovezuje jedno na drugo? Naravno da može. Idemo. Samo u evropskom mačovanju, ovo je nešto što je prisutno u većini, da kažem, mačovanja, gde imam jak pritisak, slab pritisak, propuštam, gde osjećam šta se događa protivničkog mača. Ovo baš dosta možemo da vidimo u orijentalnom mačovanju, zato što smatra se da oni su imali dosta lošu rudu, mislim, ovo je opet tema za sebe, samo ukratko da su oni imali lošu rudu i samim time su imali, zato su morali da prekivaju toliko puta. Katana to nije mistično mač, da je samo oružje koje ima jako dobar marketing. Ali evo primjer koreografije koja koristi baš ovaj princip iz Poslednjeg samuraja. Da imam celu, ali... Thank you.
zapravo veliki broj pokreta. Oni izvode sam pokušenje. Oni imaju, mislim, generalno u istočničke... I to je jedna sečina i nema okay. Da. Ja sam već pričao o dry wonder, o udarcu, sečnju ili vode. To dosta zavisi od distance. Ja još generalno želim svoj udarac da ima sva tri, u mehaničkom kompleksnom udarcu imam sva tri. Imam udarac, imam bod i imam sečenje. I to će u ovom slučaju zavisiti od distance, ne reći ništa. Ok, udarac. Kreći se nazad za ovo. Sečenje. Ostanje mi u mesto, a kreći se nazad, bod. A ja, mislim, ne želim sad da idem do detalja, ali ja praktično radim svaki put ovo. Da li će biti udarac, da li će biti sečenje, da li će biti bod, zavisi od njega gde se on nalazi. Imamo primjer ovoga i za druge pokrete. Ja radim left overhaul, link overhaul, ti ne radiš ništa. Jeste, izvini, rotir mi left overhaul. Left overhaul, desni udarac je dozvol, lev udarac je dozvol. Blokiraš mi plitko desni. I možda mogu da prođem. Ovo se sad zove dupliran, a ja opet radim jedno te isto. Blokiraš mi vrhom centralno. Da li ja smijem da radim sad to isto? Šta ću da radim sa ovim? Aha, dobro, nema veze. Evo ga ovdje. Spustiti skroz vrh dole. To. Sad čak nijem nigde da prođem, dobro, nema veze, radim mutiranje. Znači da prosto imam celu lepezu tehnika koju mogu da radim, samo zavisite od toga kako se vam postavlja. A ja kao da vam pokažem primjer ovog propuštanja protivničkog udarca sa jednog od naših turnira, ja mislim da je ovo. Always your kit. Šta kažeš? Always, samo stavljamo. Da, ovo je kit, tako da ja mislim se. A ne, ovo nije to. To je ovo je ovo. Beethoven. Aha, pričali smo da ja hoću sa što manje nepotrebnih pokreta završiti. Opet, naravno, sve i veku smo imali da se razlikuje koncept. Mislim, pričali smo se na najinteresantniji dvoboj. Kada dolaze do dvoboja? Imali smo dvoboje za čast, dvoboje za, da kažem, razrešavanje nečega na pravdu Boga. I u tim nekim situacijama mi želimo da imamo slična oružja, da smo obojci spremni. Nije mi sve jedno da li nas dvojica imamo dvoboj u parku. Jer sam ja ljut na njega jer mi je otao neke pare. Ili pak se borimo za, ne znam, možda neke plemiće. Možda u jednoj situaciji ja samo želim da završim razmenu što pre. U drugoj situaciji želim da završim razmenu nekim vrlo lepršim ili dramatičnim pokretom. Daj mi, sad ćemo opet staviti maske, daću mi rehte obrhao, opet. I ovo je primjer koji sam već pokazao, gde ja napadam i branim isto vreme. Da li ja mogu da radim nešto dramatičnije od ovoga? Naravno da mogu. Rehte obrhao. Cool, ali malo nepotrebno. Zašto? Možeš ti meni da radiš bit, samo zamenim ovo. Ja radim ovo, a on mi se sklanja mač, ne radi ovo, nego da, drugu stranu, nogić lači da nastaviš svoj, to, to. Šta se događa ako ja vidim da on zamahuje široko? Radi to isto. Tako je, i onda ja uopšte ne sarađujem s njime. Kako hoće se razbije on moj mač? Idemo prvo isto, ne, ne da. Tako da, imam, naravno, mogu da mačujem lepršavije, dramatičnije ili prosto da mačujem vrlo usko i svedeno samo da završim. Mi radimo prevashodno sa drugim mačem, radimo nemačko mačevanje i onda to je od tačke A do tačke B najkraća linija, idemo u toj liniji. Dešut? Samo da značim razmenu sa propustivom sa naša turnija. Ja bih pustio ovaj šan da vidite koliko ovdje ima tih medijih propusta, ovo traje samo 6 sekundi, a ovdje dosta puta jak princip protivnika se propušta, ide se okolo, prežem.
Naravno, na prvom mjestu mi je da ja budem bezbedan, da ne budem pobeđen. I onda, ja često ću, kao što ste videli i na ostanku, često ću da opipam distancu da vidim kako je protivnik u pritisku. Daš mi vanguard, ja ulazim u kontakt. Ja hoću da vidim kontakt mača ili kao rukovanje. Ne želim da nekom zdrobim ruku, a ne želim ni da prilazim u kodam, ukružam u mrtvu ruku. Zašto ne želim da radim previše pritiska? Ako ja radim previše pritiska, on će radi degaže. Ne, samo degaže se kućiš nogom. Ja, moj mač ide tamo, jer ja radim previše pritiska, on mi bude svesan toga i ide okolo. A u situaciji gde on pruža previše pritiska, ili čak još zgodnije, naravno u situaciji gde on ne pruža nikakav pritisak, ja samo prolazim unapred kroz njega. Borba nije gotova u trenutku kad si ja njega pogodio. Zašto? Zato što znamo, imamo istorijske nalaze, na primjer britanska osvajanja Filipina, ja mislim da su u pitanju, gde je jedan od britanskih oficira svoj sablju zavio protivnik u glavu, nije uspio da izvuče sa odbrani i pobio, ja mislim, da li 6 ili 7 udaraca po rukama, dok ovaj protivnik nije, da kažem, pao od oštećenja mozga. Tako da imamo vrlo onako interesantne i surove primere iz istorije gde su se... imam dvoboj u Francuskoj iz 16. veka, gde je jedan od učesnika, to je tad bilo popularno da tvrde da je svi samoodbrani. Tako su izbjegavali pravne probleme. Prosto nisam ja njega napao, ne, on je mene napao, on je bio divan, ja sam se samo branio. I odbranio se tako što je ubao protivnika 56 puta u leđe. Ok, i tu imamo situaciju da su se, Boga pita šta se događa, možda su oni vrbeli i možda su se događale ovakve stvari. Tako da, mislim, jako je teško neke stvari precizno rekonstruisati, posebno koliko vekova kasnije. Pričao sam već da su imali situaciju gde su se, nisu svi mačevi bili oštri, nisu sve borbe na smrt. Čak i dvoboji nekad su na prvu krv. Što znači da prosto ja protiv nekada moja da rasečem i onda je kraj dvoboja i ja sam pobedio. Nekad su čak išli još dalje gde su ili imali tupe mačeve ili čak štapove. Onda su imali kukuljače koje bi bile prilike odavde pa na gore crne. Onda bi ivicu toga namazali kredom. I onda bi gledali da ovo je dobar pogodak, ali ovo je bolji pogodak jer je viša metra. I onda što je viša metra, to je vredniji pogodak. Naravno i u tim situacijama, iako imam pravila i to je onako, tako se zna šta sve šta ne sve se radi. I tad su bili ljudi isti koji mi danas, i onda smo imali situacije da im uzeli krv i da onda oni kreću tu da nestanu nakon što je neko pogodio. Onda naravno sudija uleće da ih razdvaja sve sa motkom. I onda bukvalno imamo rukopise koji su bili neki od majstora mačeva koji su ostali svoje rukopise, su bili i sudije, i instruktori i tako dalje. Imamo primjer da je dopisano pravila da nakon što sudije stavi motku nema udaranje preko motka. Jer neko je bio pametan. A naravno imamo i kasnije, smatra se da je ovo dopisano nekih možda 30 godina kasnije, nema udaranje ni ispod motka. Dakle, ljudi smo uvek i neko dobiti i naravno su tu ruku pravili. Ali, kao što rekao, borba nije gotova u trenutku kad sam ja njega pogodio. Ajde sad, mislim, mi nemamo, nismo CSI, nemamo sad neku balistiku ili nešto, ali, ja ne znam tačno šta će se desiti u ovom trenutku, ali ja moram da pokrivam prostor iza. Imali smo primjer kada se jedan od boraca okreće i svojim rotacijom izlazi van distance i ne dozvoljava drugom protivniku da ga pogodi. Da kažem, u modernom istorijskom mačevanju, mi te naknade udarce zovemo afterblow. Ja protiv koji želim da negiram afterblow. Da, i mi opet imamo refle. Ja odavljam, hoću da ga uvijem. Ja mogu ili moram da sklonim njegov mač. To je okej. Ali ja mogu da ga udarim i kada se sklonim njegov mač. Ali ova druga situacija mi je jako zanimljiva, ja možem samo ovo. Idemo ponovo isto to. Ja sam zatvorio liniju. Ja sam njega udario, šta se dobiće s ovim? Ups. Šta onda mogu da radim? Korak nazad. Isto to. Slobodno mi daj, zavljamo tako. I poste. Zatvoram liniju, osiguravam njegov mač, ne dozvoljavam mu uopće da me pogleda. Naravno, mač mi je jedan primjer. Imali smo bežanje iz distance. Evo sad da vam pokažem primjer iz jednog
mog turnira ili moje borbe iz Zagreba, gde sam, mislim, opet se događa relativno brza razmjena. Ja sam dečko pogodio u njegovo desno rame i on posle toga pokušao da pogodi u ruku. I koji su rekli da koji baš stvari proizvodi. Njegov mač udari u pod i čuje sve. Još jedno, zašto njegov mač udara u pod? Zašto ja izvlačim svoje laktove na gore i čupam, zašto sam znao koja mu je meta dostupna i znao sam šta će da radim. Opa, ne dam ti autoblow, ne dam ti ništa, ja sam te pogodio, ja imam sve, ti neću. Tako da nam je, kao što je rekao ti, na prvom mestu, mi je jako, jako bitno da ne budemo pogođeni. Ja želim pobedu protiv koji želi on mene, ali ja ne želim da budem pobeđen. Naravno, to se onda nekad ispoljava da smo van stanaca, da pokušavamo samo da se pecamo. Ali to nije uvek najbezbednija varijanta. Zašto? Nastavite. Pričao sam da mi je kontakt mačio za ono bind. Ja želim dobar bind, gde ja čak i odavde mogu samo da prođem preko protivnika. Ako ja gađem njega samo u ruku, ok, pogodio sam je sad palac, cool. Ako on ide ovdje izblokira, moj slab deo mača je na njegovom jakom delu mača. Kakav bind ovo meni pruža, pa dosta loš. Tako da, ako ja samo ovo pokušam, izblokira i daj postav, može da bude jako nezgodno. Tako da to samo pecanje, ta neka neodlučnost, ok je, ali meni u ovoj situaciji ide ono mnogo bolje. Gde onda ne dozvoljava mu da blokira. Ja sam, iako nisam pogodio ruku, idemo još jednom istom scenariju. I slobodno, slobodno podiže ruku, slobodno brani. Ja sam imao sečenje po glavi i završio sam svojim mačem njemu na bradu. Tako da, nekad prosto, da bih bio bezbedan, moram da stisnem zube i da idem u napad, jer na taj način zaklopam liniju protivničkog mača na sebi. Naravno, ovo sve što sam dosta pričao je neoklopljeno mačevanje, možda ostaneš sve sam pod maskom. Spomenuo sam na par trenutaka oklopljeno mačevanje i polumačevanje. Stavit ću predstav. To su situacije gde ja često jednom rukom hvatim sečevanje. Kako kad je mač oštar? Pa dobro. I nož je oštar, ako ga uhvatite u ruku neće vam odseći prste. Uglavnom za sečenje želim da imam jeste, učenje ili gurenje, želim da imam ovo ili ovo. U situaciji mi ulazimo na neki blok. Ja možem još jednu, radim rani s odlama. Evo da ovdje, to. Ja odavde želim jednom polu mača, ja želim da hvatim jedan ili oba mača svojom rukom. Jedan mač ili čak oba mača želim da hvatim svojom rukom, ili sad ja kontrolišem. Situacija oklopljenog mačevanja, ja sada želim, ili čak odavde, želim da izmanipulišem svoj vrh, njemu na pazuh, na vrat ili negdje. Ono što znam imam, jesu, mislim da se to je vidjeti, čak. Ja idem linke obrhao, odavde. Ja sad imam mnogo jaču polu jer su mi mnogo šire ruke i mogu da guram iz cijele grudi iz ramena, za razliku od njega. Ok, možda i on može, samo sekund, možda i on može da pređe u polu mačevanja. Levu ruku stavimo, srećemo. Ej, sad se već gađamo ko će koga gdje. I gledamo da izmanipulišem. Ko bolje uspe da iskontroliše, ja bi sad pokušao da izmanipulišem svoj vrh njemu u pazov, jer ako imam oklopu, on mora da može da pomera ruke ili noge. Jeste, ali mi ipak imamo neku distancu. Ja ne želim da mi on priđe tek tako. Evo krenimo zamah i ja ovdje sad imam neku polu mačevanje, šta on radi? Ja, ovo mi nije zgodan ugod, ja želim da imam drugi ugod. Dobro, možda mogu ovo. Ovaj izmijeni pri glavi. Može, sve može. Ali prosto treba izmanipulisati cijelo, treba izmanipulisati na pravi način. Da se mi češ što da ako možete da se znači mnogo kaj? Upravo tako. Znači ja ipak, mi imamo bolničku štinu koja simulira rad sa oštrim rekvizitom i onda ovo je dovoljno za sečenje. Tako da mislim da sve te stvari, kada mogu ja nigde šutiti, ali mogu ja ovo jedan, možeš, ali u praksi to se ne dobit će koliko često. Ja bih samo da se dam jedan osvrt na to koliko je oklop zapravo pokretljivo. Ljudi misle da je to tank, da je to nešto nepokretno,
Mi je tako, ovo je snimak jednog instruktora kojeg sam imao priliku da upoznam da budem u njegove radionici. I imao nekoliko snimaka šta on sve čovjek radi u obliku, zaista nevjerojatno. Ovo se radi sa muzejem iz Ženeve, ja mislim, gdje on prvo pokazuje pokretljivost zapravo oklopa. I da to jeste pravi oklop, da mač ne pravi. Gdje uspjela da se penje uz stepenice, gdje uspjela da radi kolotovi, gdje je prosto... Bez problema može da uspjela, on nije podneća. Tako da, u ovom omačovanju je... dosta brže i dinamičnije, ali se često svodi na rvanje, a ne na probijanje... Bokort. Sve čemu kažem? Bokort. Bokort je nešto drugo. Bokort je moderni ekvivalent srednjovjekovnog sporta, gdje udaranje nije poenta, nego je poenta treća tačka oslonca. Da ti oboriš čoveka na koleno, na ruku, na dupka, na nešto i tad se pobedio. Znači to je submission fighting. A ne, to onda nema veze s mačem i sa rekvizitom. Ja ne dobijem poenta tako što udarim protiv. I zato to... To je, ne znam, oklopljeni... Da ovo procesira na sporene, na drugi način da se probije... Sa mačom, da, ali evo u bokortu nije dozvoljen upad, a to je ono što treba da se radi protiv bokortu, protivnika, a ne da udara do prednosti. Mislim da ovaj shvatio ne bi bilo ono što privodim u kraju, ljubino. Tako da, ja vam se izvinjam, to nam je to što ima vremena za danas. Ukoliko... Ima još vremena. Okrenu mačkom u sredu lica. Može svašta se vidi, da. Mislim, evo, kako? Još 20 minuta ima. Još 20 minuta. Zamislim malo, nekaš 20 minuta. Ohoho, još nisam slušao. Da, okej, okay. šta još može da se radi sa mačem? Može svašta da se radi sa mačem. Idemo, bind i nastavljaš pritisak, slobodno. Da, već sam pokazivao situaciju. Evo, šta ako nam je distanca bliže, evo ponovo. Ovo je ogroman mentalni tek. Ja tu da zakucam, evo još jednom. Da zakucam protivnik u glavu, jako, jako neprijedno. Uglavnom na turnirima nije dozvoljeno udarat s ovim, nego kada se javukom udara protivnik, idemo samo na naslanjeni protivnik u glavu, baš zato što ovo ima i težinu i masu i mogu vrlo zgodno da ispucam. Obrhao jedin stron. Odavde, izguravam ruku. Pokušavam svoju javu da protivnik njemu kroz ruku. Idem na polu mačevanje, ili čak ne moram ni tu, samo gledam jamu da protivim i odavde. Udarac pljoštivice, jeste, ali udarac u glavu. Tako da i glava i prsti su, da kažem, vrlo nezaštićeni delovi, tako da udarci, čak i pljoštivice mačem, mogu da budu vrlo nezgodni. I ovo primjer iz polovine 15. veka, gde imamo opsad zamka, gde samo jedan čovjek, tad je već bilo, to je druga polovina 15. veka, gde se već javlja i vatreno naoružanje, gdje se na jednoj kapi ja stoji protivnik s mačem i kao pa nije ti to dovoljno, mi imamo vatreno oružje, njegov odgovor je da mu je za odbranu tog zamka dovoljno čak i pljoštivice da ih spreka, da ih napada, da? To je nešto kao bitka za Shirayama. Da, da, to prosto ima mnogo načina da sa velikom metalnom polugom oni sposobni protivnika da radi poluge, već nažalost u snimcima modernih sparinga vrlo malo ima nekih ovih kompleksnih poluga, zašto? Ja imam ogromne pufnaste rukavice. Oni imaju isto to, sad sam jedva namestio svoju jabuku, njemu između ruku, što su moje šake ogromne, njegove šake su ogromne. Jako je nezgodno to sve uradio. Pričao sam o ivici i kontraivici, gde mi je ova ivica, ova kontraivica. Gde mi sa, što ja imam više opreme na sebi, ja sam zaštićeniji, ali su mi ovi neki pokreti, kontraivici mi mnogo teže. Možeš da braniš, jedno, ivica, brani, ivica, kontraivica. Zašto je to zgodno? Zato što često ja želim da umjesto da pravim neke velike krugove, ja želim ako mogu da imam jednu ravnu kroz koju se kreće moj mač. Evo primjer toga. Počinjem tako što građam tvoj levi lakat i odavde idem kontraivicom sa levom lakatom. To ti nije dovoljno, ali konkretno je ovo dovoljno.
moj mač ne napušta tu ravan, ja napadam drugu zonu. Sad ugađam desno polako, posle što odbraniš. Ok, ravan, ovo, kako bi to braniš, tako je. Iz te iste ravni sad ugađam glavu, ovo. Evo još jedan da vidite to u praksi, znači tri napada, jedna, druga, treća meta, a sve su u istoj ravni, iako napad dolazi gore i dole. Jedan, dva, tri. I onda ovo su vrlo, vrlo zapalni napadi i ovo može da se izvede u opremi. Zato je česta situacija gde ja napadam, radim malo pritiska, sve je to glavu. To je nešto često možete vidjeti u turnijskoj borbi danas. Gde je onda prosto moj mač, iako moj brz prelazi ovu rnu pretanju, to nije problem zašto je ovde težište i ovaj deo mača se praktično ne kreće, a ja rotaciju ne idem velikim zamakom iz ruku, nego iz tela. I onda ovdje mogu da razvijem ogromno na prvom momentu. I to je ono što sam pričao, da ja u mačanju zapravo želim naglo ubrzanje svog vrha, umjesto ja sam. Dakle, ja želim odavno gledat se, zato što on odavno može spustiti svoj mač meni na ruke ili bilo ne, nego ja želim odavno gledat se. Meni, kod neoklopljenog mačanja, stvarno ne treba puno sile, bi se htjela krko, a kod oklopljenog mačanja, pa pokazao sam par poluga, gde zapravo nije mi poenta da ga udara po oklopu, nego mi je poenta da, ako mogu, izmanim podučni vrh, negdje gdje on nema dovoljno oklopan se. Ja svakako ne bih da idem do pokona vremena da nas ne isteruju iz sale. Da li imate nekih pitanja vezano za mačevanje? Da? Mislim da srpski nije baš najbolji, ali htio sam da pitam kako ste vi ovo naučili? Ok, ja se mačevanjem bavim skoro 13 godina. Ja sam počeo u jednoj školi mačevanja koji dalje postoji u Svetom Đorđu. Ali nismo bili zabavljeni nekim stvarima tamo, da smo napravili svoju školu. Mačevanje mi, kao što rekao, ja ne izmišljam tehniku, nego gledam ovo srednjevekovne rukopise. Jako je teško naučiti iz knjige, zato što su neke od njih namjerno pisane opskurno. Možda sam da što možemo da pogledamo je pisano u stihu i vrlo, vrlo se teško prodiru s to. Smatrano je da mačevanje nije za običan svet i da treba da postoji instruktor koji će da vodi čovjeka kroz to. Kako sam je... I protivniku da urediš prostorki udarac. Da, naravno da mogu. Može baska. Evo primjer finte. Lamor, prvi mač dolazi ispored. On se trza i na prvi, zašto ne zna šta dolazi. Ovo. Drugi udarac u mač. Treći udarac u njega. Evo da vidimo ovo malo brže u praksi. Da mogu trostruki udarac. Što se tiče priručnika, sve ove priručnike koje mi koristimo, sve je to skenirano i besplatno javno dostupno na internetu. Stvarno mislim da bez neke dodatne pomoći, jako teško će neko da zađe u materiju. Ovo što danas znamo, tehnika je podložna interpretaciji. Različiti klubovi, različite škole imaju različite interpretacije. Danas su, da kažem, godine u istorijskom mačanju, po godine u kompjuterskom svetu, nekako tumačeno pre 10 godina je danas možda zastarelo, zato što imamo hiljade i hiljade ljudi koji se širom sveta bave ovim i onda svi to testiraju u praksi. I ono što ja volim da kažem za sebe je da tehnika koju ja pokazujem mora da prođe bullshit test ili kako kad radim spelovanje, can you use it in a sentence? Da li ja to mogu da upotrebim u praksi? Ako ne, šta ja pokazujem svojim učenicima? Tako da u suštini da, gledamo srednjevekovne priručnike. Ja dobijem ospice kad mi neko od mojih učenika kaže ja sam vidio neko na YouTube-u radi nešto. Šta on radi? Iz kojeg priručnika? U kom kontekstu? Kontekst je vrlo, vrlo bitan. Opet, oprema nam smeta. Ja obožavam da sparingujem s malo opreme. Totalno se menja šta sam u stanju da uradim. Baš zato što nemam ograničenja koliko brzo i meko mogu da podignem ruke, ne smetim za ramena. Tako da kako učimo? Učimo iz knjiga. Kako učim? Tako što imam jako dobro okruženje drugih instruktora koji mi pomažu da testiram tehniku. Neko ko treba da počne od nule, ja bih mu rekao probaj da nađeš klub koji radi mačevanje, da ne radiš sam od nule. Zašto da otkrivam točak? Iz početka, kada postoji neko koji je već to prošao. Ja danas neku tehniku pokazujem drugačije nego što sam pokazivao pre nekoliko godina. Prosto drugačije imam pristup, imam bolje znanje, neke stvari sam radio toliko mnogo puta da imam veliku sigurnost. Imao sam priliku da se u Evropi borim s nekim od najboljih mačevalaca i prosto neke stvari umem da uradim dovoljno dobro. Tako da odakle učimo, učimo na prvo mjesto iz knjiga, učimo iz prakse i treba biti u stanju reći možda nije dovoljno dobro ovo što smo radili, hajmo da radimo drugačije ako umemo drugačije.
i onda prosto nema mesta za ego u ovome, mora čovjek da kaže, ok, do sad ovo što sam radio nije dobro, briši sve, od sad radimo drugačije. Nije lako to raditi, ali tako napredujemo, tako učimo. Tako da razmjena saznanja sa drugim instruktorima je neprocjenjiva. Ja se trudim da koliko god mogu, koliko financije i vreme dozvoljavaju, da idem 3 ili 4 puta godišnje na neke seminare, da pričam s drugim instruktorima, da pričam o njihovim tumačima tehnike, o njihovim interpretacijama koje su možda drugačije od mojih, ali ja tu ne paničam, zato što sam već dovoljno siguran u to što radim, da razmišljam zašto i kada on koristi to, a zašto i kada ja koristim svoje, tako da, eto kako pričamo. Teško. Da? Da. Što ti rekao da je u civilnom i vojnom branšu? Ko bi skretio, mislim, tvari su ovog nekog pojivog znanja. Vojna branša ti se više odnosno na to da se protivnik odnosno osobini u sudi. Da je bilo pokazalo da smo se važno u praksi kao efikasnije. Dok jedan i jedan cilj više išao na to da se protivnik dođe što kaže. Ok, moguće, mada ima, mislim, ima stvarno toliko, imamo bogatstvo istorijskih nalaza da ja sad mogu bih celo tribunu da držim samo o anegdotama iz srednjeg veka. Gdje onaj majster italijanski koji sam pričao već da je ona lao mao i tvrdi da, to što se pokazuje da cijel u glavu, on garantuje da bar 4 zuba mogli se izbiti. Mislim, tako da imamo onesposobljavanje, imamo nisam htio da uključim previše slika takvu prezentaciju, ali imamo u priručnicima slike sakaćenja, sečenja ruku, krvi iz glave itd. Ono što ja sad ne čitam, prvenstveno ja ne čitam vojne priručnike. Oni koje sam gledao imaju uglavnom mnogo uži fokus tehnike. Pokazuju 8 osnovnih udarca, osnovne blokove, to je to. Dok u većini istorijskih priručnika imamo mnogo, mnogo širu tehniku, zato što je to da kažem, sveobuhvatan pogled, presek kroz sve to šta može da se radi. Sviš ne treba umjetnosti, tamo samo biti pobediti što brežu mogući što jačno. Martial art, pa tu je u nazivu toga umjetnosti. U nemačkom, Kunstdefektenz, veština, odnosno umjetnost borbe. Tako da ima tu dosta toga, naravno u praksi se ne koristi sve i ne koristi sve podjednako često. I onda mi je apsolutno jasno zašto onda vojska želi tu da svede na neki što kompaktniji upotrebljivi minimum. Ali ono što mi radimo je civilno mačovanje, duelističko mačovanje, neoklopljeno mačovanje. To je ono, to je onako kako bih u najmanje reči opisao kakvu vrstu mačovanje radimo. Znači gdje je jedan na jedan, gdje imamo, zašto duelističko? Zašto je jedan na jedan, zašto imamo iste rekvizite, a ne da imamo neki nesklad tu, zato što različni mačovi imaju svoje različite prednosti i u srednjevekovim duelima su prosto skoro uvijek bili isti rekviziti. Imao par izuzetaka, jedan od priručnika je od Hans Thalhoffera, gdje je imao prikazan dvoboj muškarca i žene na pravdi Boga, gdje onda zbog fizičkih, različitih fizičkih predispozicija, muškarac stoji u jami do pojasa i ima batinu, a žene ima breću sa kamenima. Neko je odlučio da je to na pravdi Boga fair. I da, tako ide, ok, sad su ne rade časti. Tako da, iako smo imali, da kažem, dvoboje, nije uvijek bilo isto. Imamo par italijanskih priručnika, konkretno bolonjsko mačanje za jednoručni mač, gdje se priča, priručnik je tako urađen da ide instruktaža za dvoboj za 30 dana. I on tom čovjeku pokazuje 3 pokreta. Pokazuje jednu vrstu kretanja, jedan napad, jednu odbranu i kaže neki bog pokret. Tako da pokazujem jedan napad, univerzalni peri, i jedno kretanje, to je to, da? Pa, mislim, meni je to logično, kada dođe do neke borbe, ono, skoči adrenalin, krp, ono, da li ćeš se stvarno sjetiti svih sitnici i to, ne, to će se svesti na... Naravno, ali vežbaš, motorizuješ pokret, da ti ne razmišljaš o tome, da telo samo zna šta radi, da ti razmišljaš o nekim drugim stvarima. Imali smo primjera, ovo što ti kažeš, prorali adrenalin, imali smo primjera u srednjem veku gdje u pitanju je jedan franački čovjek za kojeg se tvrdilo da je bio džin, ne znamo koliko je bio visok, ali znamo da je imao mač koji je težak nešto manje od 6 kg, ovo je 1,400 kg. On je, tvrdilo se da je on uspeo da obezglavi četvoricu s jednim zamahom. A onda smo imali primjer iz Francuske dvoboja gdje je 56 udaraca u leđa. Tako da imali smo stvarno svašta.
imali su ono critical hitove gde se desi jedna nevjerovatna stvar i da odmah završava dvoboj, a imali smo situacije gde britanski oficir prima 6 udaraca u ruke nakon svog pogotka u drugu glavu. Ili imamo stvarno, istorija je prepuna primjera i slučaja. Tako da, da, šta i kako, mislim, mi se trudimo da izučavamo najbolje što možemo. Ja se trudim da ne kažem, čak i nakon pogotka u glavu, i kažem, pa dobro, ti si gotov, borba je gotov. Na turniru tako sudimo da je borba gotova nakon pogotka u glavu. A mene baš briga, ja ću se dalje truditi da zatvorim mač, da se sklonim sa linije, da nešto uradim. Neću da mu dam afterglow, ja ne znam da ću sudija da presudim, ja ću da izvučem svoje laktove, ja ću da uradim nešto, da ne dam njemu. Ja ću da mačem da budem najbezbedniji što mogu. Čak i u situaciji gde ja znam da sam pogodio protivnika, ja ću pogodim još jednom, ja ću, ne znam šta je sudija video. Jedno je kad mi sparingujemo iz naše, da kažem, ono, zadovoljstvo, čisto friendly, onda uglavnom radimo laganije, jedni drugim priznajemo pogled, i to je okej. Ali ja sparingujem na turniru, sparingujem se dok sudija ne kaže stop, priznaje pogodke koji su drugi zadali na mene, prosto, ne znam. Treniramo teško da bismo mačevali lako. A može i da se pogodi za glavu, lako? Može, ali to uglavnom ne radimo. Zato što iako ja imam zaštitu za potiljak, nije baš bezbedno da te neko udara u potiljak, u zadnji deo glave, da te udara u kičmu, tako da takvi udarce u suštini su zabranjeni, ali imamo opremu koja je na tu. A i brže, da su nekada bliže, da biste nas. Da, i nemoj okretiti leđa protiv. Da. Kako ti se dovedeš u tu situaciju? A može i da se skoči, pa i za Uglavnom ne, i baš zato priču zašto se ne vrtim, zašto ne skačem, ja hoću da budem stabilan, da mogu brzo napred, brzo nazad. To bi bilo to, prosto mislim da je bilo nekako reda. Kažem, hvala za vaše pažnje.